Zvezdarska šuma je nešto gde sam ja proveo svoje detinjstvo. Nova generacija afirmisanih autora, umetnika i stvaralaca koji oblikuju umetničku i kulturnu scenu, a u godinama koje dolaze, zauzeće značajno mesto u istoriji. Uglavnom ljudi me pitaju pa kako sad uđeš u neki lik, kako izađeš? Portret umetnika u mladosti. Treći ciklus emisija Autoportret. Od 26. februara, ponedeljkom uveče, na prvom programu RTS-a.